odavde gledaju, mene zanima, ja glad ne spominjem ovde, ja ne spominjem nikad ništa, znači, ja jedem koliko mi je dovoljno, ne moram da jedem, iskreno da ti kažem, znači, ja znam zašto, šta sam njemu zamerio, zbog čega sam se iznervirao. Zbog toga jedino se iznervirao, da ne skrenemo priča na neku drugu stranu, totalno, da ja ispadnem da ja sad tu nešto, jedino što me zabolilo, to što svi mu umaju u bradu, niko neće ustaviti da kaže ništa, ja jedini ustavim ovdje i kažem i Mići svima šta mislim, ja se posađam iskreno, svaki put kad se pozivam, ja se posađam iskreno. To da bi ja u životu na Miću ne bi nasrnuo, niti na bilo koga ovdje drugoga. Ne, naravno, znam da ne bi nio na mene, to je totalno glup priča, to je rasprava dva muškarca, oni smo s jedan drugom u facu, to je banalno, mi ćemo sutra pričati, sad ćemo pričati za pola sata, za sat vremena ćemo mi pričati kao da se ništa nije dogodilo, jer takav odnos imamo. A mene, kažem ti, najviše iznervirao odnos svih ovdje ljudi prema toj raspravi. Hvala ti, Slobo, to bi bilo sve za večeras, što se tiče nas ovdje iz studija. Pozdrav za drugari. Jesmo.